Dobro jutro i bistro svima. Nalazimo se na jednoj sasvim novoj lokaciji. Nalazimo se na jugu Njemačke, tačnije reka Nekar. Ovo je moje prvo pecanje u Njemačkoj, tako da evo mogao bih da razjasnim proceduru kroz koju sam ja prošao dok sam dobio ovdje dozvolu, dok ne stignemo do mesta. Ja sam položio preko online pohađanje kursa, preko Fisher Kinga, možete da nađete dole u opisu. To je online pohađanje kursa koje je trajalo nekih 3 mjeseci, dok se urade svi ti probni testovi, sva ta pitanja. Tako da nakon toga 3 puta godišnje se zakazuje termin za polaganje ispita, na koji se mora izaći i uraditi više od 60% pitanja, tako da kada to položite čeka se još nekih 10-ak dana i onda dobijete tu licencu da ste vi ribolovac. Bez toga ne možete da kupite ni jednu dozvolu za ribolov, ne možete uopšte da pecate u Njemačkoj. Tako da svako mora da prođe tu proceduru, ali ja verujem da je reke prepune ribom. Evo, trenutno ovdje se nalazi šta nas očekuje ovdje u reci Nekar. Tu je potočna pastrmka, kalifornijska, lipljen, ima svašta, tako da ne znam, vidjet ćemo. To je to. Ništa, idemo na pecanje dok ne stignem na poziciju. Pozdrav! Mala kutija, ali sasvim dovoljno za jedno pecanje na reci. Pa da vidimo šta ćemo danas da probamo. Za mene trenutno na ovoj reci favorit će da bude kopito. To je 3,5 cm ili 1 inč. Fenomenalan. Mislim da će ovaj baš u prirodnom dekoru da najviše rezultata. Tu su i drugi dekori, nešto nalik Fire Tigera. Tu je i klasik Beli. Fenomenalan isto i njega ćemo malo da forsiramo. Tu su 5 cm Ohio. Njega možemo, ali je reka previše mala. Ne verujem da su ribe toliko velike za Ohio, ali dobro, probat ćemo njega. Evo jedan u prirodnom dekoru. Tu su Relax Twisteri. Ima i Beli. Tu su isto i Relax Micro Jig glave. Tačnije okrugle s 3 grama. Mislim da će ovo biti idealno za ovu reku. 3 grama sasvim dovoljno. Tako da, evo ga. Kopito je spreman. To je to, ništa. Idemo na pecanje. Evo ga, pastrmka. Ovako. Prelepo. Tu je i kopito. Nema greške. Ajde, ideš nazad. Ideš nazad. Zabranjeno je, ali ja ne mogu da je odnesem. Definitivno. Nemam hrabrosti i snage.
Evo ga. Evo ga. Evo ga. Kopito. Lep, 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 lep. Bravo, majstore. Lepo je uzeo. Evo ga, kako je lep. Opa. Kopito. Prelepa klenčina. Ide par slika i ide nazad. Bravo Lutko. Idemo dalje. Definitivno sam naišao na jato. Evo ga još jedan. Opet kopito. Ovo je malo manji. Ovo je malo manji. Malo manji, ali opet lep. Op! Fuo si isproguto. Evo ga. To je taj maleni vrckasti. I ovo je pa klenčul. Ajde, križi. Oda. Idemo dalje. Naišao sam na jato. Tu su negdje, taj tu potez. Ima ih dosta. Imam udarac na svaki. Čekamo jednog pravog velikog. Opa! Dobar! Oh. Ovo je lep. Opet kopito. 3,5 cm. Kažem, idealan i za klena i za grgeća, za sve. Kakav baban koki. Kako je lep. Baš lep. Ideš brzo nazad. Evo ga kopito. Sa sve travom ga je uzeo. Fenomenalno. Inače ovdje u Njemačkoj je zabranjeno da se ribe vraćaju. Mora svaka riba da se ubije. To je jako glupo. Tako da moram da budem pažljiv dok vraćam ribu, jer mogu da me prijave. Tako da vraćamo je brzo, da me niko ne vidi. Kako je lep. Ajde. Kako si lep.
Ali skače. Polako. Polako. Ko pita. Malo da se izmori, ali... Na travu. Dođi na travicu. Još jedna pastramka. Ovo je prelepo. Evo ga taj čuveni. Wow. Kako je lepa. Prelepe šari i boje. Prelepo. Potrčala. Ide nazad. Što pre. Ajde, Rutko. Bravo. Komplet za danas. Ručno pravljeni štapovi. Asava Custom. Fenomenalni. Nemam reči. Do 40 grama. Ali je jako osjetljiv, tako da i najmanja riba će biti uživanje na ovom kompletu. Tu je